Na red je došla kobasica ili kako oni zovu hot dog. Imate varijantu sa kačkavaljem i bez kačkavalja, kao i dodatke. Ja sam se odlučila za kečap i sve. Dakle, kobasica kad se preračuna u kroni, kad prebacimo u dinare, 150 kruna i otprilike oko 700 dinara. Tako da nije ni malo jeftina kobasica, mada posle sam išla i prolazila pored nekih drugih lokala i videla da može i daleko jeftinije da se nađe. Ostalo mi je malo, ukusna je kombinacija senfa, kečapa ne može domane i onaj hleb, odnosno kifle, je izuzetno svež. Tako da sve u svemu može da prođe.